Mach nicht. Mach nicht. Weißt du, das ist ein Widdisse. Але би ово поновя все. Чому Бог так? Не видися, будь дуже правильно. Це убія. Про još jedan više. Koliko je? Dobro. Imate 45 sekundi. Ko kreće prvi? Ja. Ne. Robi. Pa? Ja. Pa Marko. Di ćeš ti tu ispred njega? Ja. Koliko je? Još 25 sekundi. Hoćemo nas ne ime da se mi vidimo. Amo pet. Brojimo. Kreni. Ne trebaš tu, samo odnimaj. 5. Dobar. Ruka. Jedan. Ruka. Ajmo. Ajde. Ajmo još malo. Ispucaj dole. Ispucaj dole. Dobar. Zdravo se još. Šta je bilo? Ne sakiraj se. Pet. Bravo.
Dobar. Pet. Krem. Bravo. Bravo. Krenu. Ajmo, dobro. Iskupi se. Pet. Bravo, Robi. Dobar. Pogu, ajde. Ej. Pet. Čija. Dobar. Kreni. Brže dođi. Brže dođi. Pet, ajmo, ajmo, ajmo. Dobar. Bravo. Ruk. Čekaj, ma, dobi. Ja, ne. Pet. Dobar. Bravo. Bravo, Zvijer. Nemoj stat. Nemoj stat. 10. To, još. Tako je. Ajmo. 5. Još jedan. Dobar. Kreni. Ajde. Ti samo bol. Ti samo bol. Sad je bol bol. Zaboravim da pet. Bravo. Nemoj stat. 10, ajmo, ajmo. Pet.
Bravo, ajmo, daj pet. Dobar. Ajmo. Osam. Tri, dva, jedan. Gotovo. Prvo se morate predstaviti. Što ste se uspuvali tako? Pozdrav, ekipa iz Gym Gyma. Ja sam Marko. Andraš. Robert Cvjetković. Silvija. Marin došao. Sti Marin došao. To se baš ajde. Da. Evo, popnu se gore. 0,6 je visina zida. Šipki mi. Pručio je 5 kg. Bumper u 15. Olimpijska šipka u 20. Cijedno 10. Čipka u 20 olimpijska. I medicinka još uvijek. I medicinka. U 6. Eto ga. To je to.